sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Najveća, najlepša, a turistički najmanje otkrivena planina Srbije, Stara planina, prostire se duž srpsko-bugarske granice u dužini od oko 100 kilometara. Drugo ime za Staru planinu je Balkan, tako da je zapravo po ovoj planini i celo Balkansko poluostrvo dobilo ime. Iz godine u godinu ona postaje jedan od najvećih i najznačajnijih skijaških centara u Srbiji. Ove činjenice su uzrokovale s početka stidljiva, ubrzo munjevit razvoj seoskog turizma u okolnim staroplaninskim selima. Danas vam sa ponosom predstavljamo Vilu Bogdanović iz mesta Kalna, tačnije njene ugledne domaćine Stanislavu i Radivoja, koji više od decenije služe svima kao primer uspešnog razvoja i održivosti seoskog turizma Srbije. Do Vile Bogdanović smo iz Beograda stigli autoputem preko Niša. U Nišu koristili isključenje Malča i dalje pravac ka Svrljigu. U centru Svrljiga skrenuli desno kod putokaza za mesto Kalna. U centru Kalne naići ćete na dve table za Vilu Bogdanović i ubrzo stići na odredište. Od Beograda udaljeno 300 km, bilo nam je potrebno oko 3,5 sata vožnje, većim delom autoputem, mada i za lokalne puteve možemo reći da su u odličnom stanju. Domaćinstvo Bogdanovića. Tu smo. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Hvala, dobro. Dobro. Odmah da primetim kako vam je lepo dvorište. Hvala. Hvala. Uspeli ste da sačuvate tradicionalni izgled kuće. Još uvek. Pa objekat je rađen u stilu stare gradnje ovog kraja. Na početku da vas predstavim, domaćini Stanislava i Radivoje Bogdanović. Radivoje. Znači bez E, Radivoje. Bogdanović. I Stanislava, da. Danas smo u Kalni. Malo čas ste mi pomenuli za ovaj kraj reč Budžak Srbije. Vi ste ovde došli pre više od 40 godina. Više. 42. 42. godina. Došli ste iz Ravne Vojvodine. Iz Ravne Vojvodine. Zavoleli ste Staru planinu i ovaj kraj i tu ljubav prenosite vašim gostima. Radujem se što ćemo danas imati privilegiju da doživimo vaše gostoljublje. Stanislava, na početku, da se poslužimo sa jednim od vaših delikatesa. Tako je. Hvala, izvolite. Hvala. Ovi divni lukovi od drveta na kući pripadaju moravskom stilu, koji je čest izraz gradnje u ovim krajevima. Da, to je gradnja ovoga kraja, odnosno gradnja Srbije, moravski lukovi. Verovatno da uče iz Morave. Ja, prenešeno je i u ovaj kraj i tradicija kaže kuće koje su imali što više lukova, sve su bili bogatiji. Znači, to je bilo odlika bogatih ljudi. Oni koji su imali
mogućnost da prave takve objekte. Stanislava, vi na tradicionalan način dočekujete goste. Slatko obavezno da se posluže. Ovo je slatko od kupina. Držimo kupine, imamo naše, uberemo i spremamo. Izvolite, poslužite se. Hvala, da probamo. Baš je ukusno. Svaka čast za slatko. Hvala. Stanislava, verujem, kad ste došli u Kalnu, da ste razmenjivali iskustva sa ovdašnjim domaćicama i doneli vaše. Pa jesam i dosta sam i znala i naučila sam. Dosta je donela ona. U toj razmeni iskustava se i desi najbolji kvalitet. Yes. Vi ste ovde podelili posao. Stanislava, vaš je ugostiteljski deo, a suprug je zadužen za smešte gostiju. Tako, moramo, nas dvoje radimo sami i podelili smo posao. Rade, pravi je trenutak da predstavimo vaše smeštene kapacitete. Da, izvolite, pođite sa mnom. Rade, na gornjem spratu ove kuće su apartmani za goste. Da, ovo je sprat. Izvolite. Ulaz, hvala. Sprat koji sadrži dve spavaće sobe, a sa leve strane. A ovde nam je dnevna soba, gde gosti mogu da odmaraju, gledaju televizor, druže se. Drugi deo je trpezarija, gde mogu da koriste, odnosno koristi se za obedovanje, za sedenje. I to ide za druženje. Ovde je i kujna. Da, tu je i kuhinja, ali gosti je ne upotrebljavaju zato što domaćica sprema. Jer u našoj ponudi ima doručak, ručak, odnosno noćenje kompletno u Vili Bogdanović, noćenje sa doručkom, polupansion i pansion. Pansion uglavnom se ne koristi, jer zato što je toliko dovoljno hrane da nema potrebe za trećim obrokom. Kad pogledam ovde, idemo, pođite sa mnom. Pratim vas. Idemo dalje. Evo, ovde nam je kupatilo koje koriste gosti. E sad, apartman, ovo se izdaje kao luksa apartman. E to je sad, što ima jedno kupatilo i to je preporučljivo za goste familijarne. Ili koji su bliski. Ili koji se mnogo dobro znaju, kao da ste došli kući kod sebe, došli goste, pa onda u jednom kupatilu. Verujem da gosti tokom letnjih dana najviše vremena provode napolju, ovde na terasi. Videli ste, odnosno pokazat ću vam i terasu, gde uglavnom provode vreme. Enterijer soba prati toplinu spoljašnjeg izgleda kuće. U drve, i o tom ćemo pričati. Kako vidite, namještaji su čisto drvo. Ručna izrada. Prozori su u duhu gradnje ovoga kraja. Gore to su luftaši, ovi mali prozori, i oni su karakteristični za, a mu ime znači i govori šta to znači. Hajde da pogledamo smeštaj koji se nalazi u prizemlju. Novi, posebno zaseban apartman. Da, tu se sad nalazite u jednoj sobi dvokrevetnoj, koja, vidite sami, sastoji se iz dva kreveta, kupatilo i dole u prizemlju, gde smo sada, imamo tri sobe. Jedna je identična kao ova, druga je sa francuskim ležajem, sa svim istim sadržajem, s tim što ove dvokrevetne sobe imaju i pomoćni ležaj, koji kad se izvuče, ima funkciju trećeg ležaja, jedino što je niži, inače dimenzije su mu standardne i gosti su i na njemu zadovoljni. Kupatila su i ovde moderno opremljena. Jeste, kupatila su opremljena sa tuš kabinom, sa lavabom, WC-om. Topla voda. Topla voda dovoljnim količinama, bez obzira da li je leto, da li je zima. I u ovom delu gosti imaju trpezariju. Da pogledamo. Evo, izvolite. A tu je i čajna kuhinja. E, ovde je, gosti iz prizemlja, ovde je u toku zime. I kad je lošije vreme, ručavaju, obeduju. Inače, više koriste napolju kad je lepo vreme. Tu može da stane 6 do 8 ljudi, zavisi od gabarita. Ali uglavnom se zadržava. To je ono što se nudi gostima. Isto
mogu da kuvaju sebi čaj, kafu, uveče sede, igraju karte, šah, već zavisi šta ih interesuje i šta mogu da urade. Ovo je ta terasa o kojoj smo pričali. Pa jeste, to je to, vidite. Jednostavno, neupadljivo, ne nekako kinđureno, ali je funkcionalno. I ljudi se tu zadržavaju, uživaju posebno uveče, kad je tišina, jer ovde je izuzetno mir. Da li i provodite vreme zajedno sa gostima, na primjer u prijatnom razgovoru? E, vidite, ima jedno pravilo koje se mora poštovati. Gost se poštuje. Ako on izrazi želju, budite s nama, tu smo. Ako ne smete narušavati njihove. Rekao bi da oni vole da vi posedite sa njima. Pa sedimo, pričamo, pa supruge često pominje naporan si, dosadan si, a oni viču, ne se sa Stanislava, ostavite ga. Kaže, on uvek ima neke priče. Dao Bog za ovog godina ima ih. Da čujemo i koje aranžmane nudite i cene istih. Trenutno, sad za ovu sezonu krećemo sa 18 evra polupansijon. Deca do 12 godina imaju 50% popust i to je to. Divno je što ste mislili na najmlađe goste. Da li kao opcija postoji i samo noćenje? Pa 10 evra spavanje. I još informacija. Kako je regulisano grejanje tokom zimske sezone? Pa za sada grejanje imamo izvanredno da na minus 25 ljudi otvaraju prozore. Znači ne žalim, ne štedim drva da bi moji gosti bili zadovoljni. Da li ste imali goste iz inostranstva, posebno susedne Bugarske? Imamo. Pa ne znam koja bi se mogla da se spomene da nisu bili. Naprimjer, bili su mi atraktivni Korejanci, jedan Korejanac koji je trčao od Amsterdama do Phnom Penha, jel tako, za ujedinjenje Koreje. Njihova ekipa, pa da, bili Korejanci tu. Kako sa njima komunicirate? Rukama, nogama i tako. Na koji način se snađete? Da, kako se snađem, ali uglavnom ja koristim nemački, sasvim solidno, u onoliko koliko nam treba. I onda se, sa onima koji nije, onda stano, ideš intuicijom, vidiš šta je u pitanju kod njega, za 10 godina se navikne. Znate kako, kad se spremiš da nema problema, onda je jako lako komunikacija. I tu smo rešili problem komunikacije. Suvereni vladalac ugostiteljskog dela Vile Bogdanović je baka Stanislava, koju smo zatekli na novom radnom zadatku. Ja krećem, proju pravim. Evo, ako prvo ćemo da umutimo jaja, 3 komada. To inače služite gostima. Tako je, i svi su oduševljeni s mojom projom. Stavit ću kašičicu soli, proja im se sviđa. Stavljamo 2 šolice ulja. Jelo je karakteristično i za staroplaninske krajeve. Jeste karakteristično za ovaj kraj, proja. Šta sve spremate gostima? Naprimjer, vole sarmice u vinovom listu. Zimsko jelo. To obožavaju svi, da vam kažem. Onda vole i sarme od kupusa, podvarak obožavaju. I vole čorbice od livatskog zelja. Livatsko zelje je zaštitni znak Stare planine. Na livadi raste tu kod nas gore i tako da je to sve iz prirode. Znači, beremo koprivu, to livatsko zelje, onda ja to obarim i zamrznem da imam zimi. I pita od kopriva je isto dobra, to svi vole. I kakvi su komentari kada probaju vaša jela? Da li hvale, posebno ona svakidašnja, zbog posebnosti ukusa? Ma, to svi kažu, kako je ukusno. Mene pitaju onda kad dođu stranci pogotovo. Oni kažu, dovešće žene da ih naučim da spremaju. I koliko treba vremena? Pa ja kažem, jedno nedelju dana, pošto da im pokažem više jela. Tako da su oduševljeni gosti s našom hranom i naši bogami, a i stranci.
Da li gosti mogu da biraju šta će da jedu? Da, dogovorim se. Ja obavezno pitam da li su alergični ili možda neko nešto ne jede. Obavezno svakog gosta pitam, to mi kažu i onda spremno dogovorimo se. Tu dođu i dečica i onda deca ne jedu sve. Čak ih nateram da probaju. E, sad ćemo staviti da se peče. To je proja gotova, spremljena. Ne znam, 200 stepeni, pa pola sata. Biće gotova. Domaćine rade, evo nas na jednoj pešačkoj stazi na brdu iznad Kalne. Pogledat ćete jednu malu nekadašnju varošicu koja je imala značajno mesto u ondašnjem razvoju ovog našeg kraja. Znam da imate razglednice iz perioda od pre 40. Razglednice iz onog vremena, pogledat ćete, uporedit ćete, pa ćete da vidite šta. Ovo je otprilike sada ovo što vidimo. I ovo je centralni deo kolonije koji se sad ne vidi od ovih zgrada tu pored nas. Kažite nam, šta gostima predlažete sve da obiđu u okruženju? Pa znate šta, oni koji ne odlaze na planinu, u stvari, njima je dovoljno jedan dan planine. Kad nije skijanje, dovoljno jedan dan. Da vide to što ima, onda ih usmeravamo ka Pirotu, odnosno na onu drugu stranu stare planine, na Pirotski deo, gde su divni vodopadi, gde je pešačenje, jer svi ti vodopadi su zabačeni, tako da moraju da pešače i kad hoće. I kad neće, ako žele da vide vodopade. A oni koji ostanu u Kalni, njima preporučujemo bicikle, koje ne iznajmljujemo, nego im dajemo. Tako da mogu da obiđu ovaj naš kraj. Opet, znate šta, sva ta turistička ponuda ovog kraja je vezana za interes klijenata. Ko šta voli? Vole pecanje na planinskim rekama, izvanredni uslovi. Vole lov, to je, kako vidite, ovaj teren, za poželjeti pravi iskonski lov kojeg je sve manje u Srbiji. Onda imaju šetnju. E sad, prave pešačke staze nisu urađene jer nema više naroda gore, ali ima puteva kojim se mogu koristiti, pod uslovom da nije kiša, da nije sneg u toku leta. Ali mi ih uglavnom preporučujemo da idu na onaj deo prema Staroj planini, prema Staroj Kalni, gdje je asfaltiran put, da ima par kilometara fina šetnje kroz ovako lepo predeo. Stanislava, proja gotova? Jeste gotova. Hoćete malo da pomirišite, da vidite. Al miriše... Još kad probate, onda ćete reći još je bolja. Kao duša. Ovde na stolu je prava domaća radinost. Šta sve pravite? Sokove. Ovo je sok od koprive. Od matičnjaka, od trnjine, od aronije i od zove. Mada pravim i još od drugih biljaka i voćaka, nisam sve stavila. Sok od trnjina nemamo baš priliku često da probamo. Trnjine. Ima trnjine u blizini? Ima, nađe se po krajima, ali mi imamo jedno stablo tamo gde smo preživeli. Veliko stablo rodilo je, predivne su bile ove godine, krupne, lepe i sok je odličan. Kako pravite sok od trnjina? Mora malo da se prokuva, pa se onda ispasiraju i tako da ostane i gustina i šećer i ništa drugo. Pravite i zimnicu? Da, i zimnicu. Ovo je slatko od kupina, džem od šljiva, to mi najviše ide i najviše ga koristim. Ajvar, ovo ja nešto pravim od paradajza kao salata, bude i u jelo stavim kad spremam, tako da je vrlo ukusno. Mada još pravim zimnicu, mnogo šta, ali ovo je samo jedan deo. Više od 13 kilometara odlično uređenih staza, različitih težina, pripremljene su za skijaše svih kategorija. Ovu probuđenu lepotu netaknute prirode tek čeka budući razvoj, jer je master planom predviđeno da u završnoj fazi bude mesta za 22.000 gostiju.
O značaju i saradnji sa seoskim turističkim domaćinstvima, kao i o protekloj sezoni, imali smo zadovoljstvo da razgovaramo sa gospodinom Bobanom Markovićem iz turističke organizacije Knjaževac. Sezona, kako smo očekivali, odlična je ispala sezona, što zahvaljujući, nažalost, koroni, što zahvaljujući vaučerima. Znači, mi smo ove godine imali za prvih 10 meseci blizu 80.000 dolazaka i noćenja, što je za nekih 30% više u odnosu na prošlu godinu. To je za nas fantastičan rezultat i naravno očekujemo da zimska sezona bude takođe dobra. Mi smo spremni, smešteni kapaciteti su spremni, u što ćete se, verujem, uveriti i sami. Tako da već idućeg vikenda imat ćemo ski opening i otvaranje zimske sezone koja će, nadamo se, trajati nekih 100 dana kako obično traje ovde. Na samo 20 km od Kalne, na putu za Pirot, nalazi se manastir Temska koji smo ovom prilikom posetili. Crkva manastira posvećena je Svetom Đorđu. Manastir je sagrađen u vreme vladavine cara Dušana, a smatra se da su ga podigli njegovi sestrići, braća Dejanović. Manastir živi preko 80 godina, a u njemu se čuva duga tradicija spravljanja melema za razna oboljenja. Ova tradicija započela je davne 1928. godine, pošto su svoj mir u manastiru Temska našle ruske monahinje posle oktobarske revolucije. Sa sobom su donele i recepte za spravljanje raznoraznih melema. Od tada pa do danas zadržala se isceljiteljska tradicija monahinja manastira Temska. Za spravljanje ovih čudotvornih melema koriste se esencijalna ulja biljaka sa Stare planine, maslinovo ulje i ulja koja sa drugih svetih mesta donose hodočasnici iz celog sveta. Melemi su se pokazali neverovatno efikasni kod lečenja mnogih, čak i najtežih bolesti poput psorijaze, raznih ekcema, opadanja kose i drugog. Starešina manastira Temska, igumanije Efrosinija, dočekuje vernike, pa je tako pozdravila i ekipu emisije Lepša od Pariza. Ukoliko se nađete na Staroj planini, nećete pogrešiti ako nekoliko sati odvojite za mali izlet i posetite ovo neverovatno mesto. Na kraju našeg obilaska i jedna preporuka za sve gurmane, a to je restoran Romanca u centru Kalne. Dobar dan, dobrodošli. Konobar nas je prvo iznenadio sa bogatim predjelom. Pa evo, od predjela imamo znači domaće čvarke, domaće pihtije, domaća švarga, paprika punjena sa sirom, paprika sa vurdom, domaći sira ovči, domaći sira kravlji i imamo punjene suve paprike sa kupusom, ako nas se zove rezanac. O, kiseo kupus. Da, jeste kiseo kupus. Pihtije. Pihtije i punjena paprika sa sirom, sa vurdom. Ovde ide vurda. Vurda, da. Ovo je punjena paprika suva sa kupusom. E, ovo je ta čuvena trkanica. Kako rekao ste, trkalic? Trkanica, da. Šta u nju ide? Praziluka i suva slatka paprika, znači pečena malo na roštilju. Jelo karakteristično za ove krajeve. Da, jeste baš dobro. Nema nigde drugde da se proba. Pa, retko. Dajte prvo nju da probam. Evo, izvolite. Ovo je bob, isto iz ovog kraja. I... Pihtije od boba. Da. I to pravite? Da, naravno, sve domaće. Evo, i ovo je domaće, znači ljutenica. I domaći ajvar. Znači, iz ovog kraja isto. Jedan komentar za salatu trkalicu. Može, naravno. Ovo je jako ukusno. Jeste. Predjelo obećava. A šta predlažete za glavno jelo? Pa hoćete izađete na Staroj planini? Hoću. Pa zašto idete gore kad to je ovde sišlo, kod nas? Imate Staru planinu i za gurmane ovde. Naravno, naravno. Neko iznenađenje? Da vidimo. Može. Ali je zavajalo. Šta je sve stiglo? Evo i Stara planina, ali Stara planina ne ide bez snega. To je našeg domaćeg belmuža. Pa to je sve domaće, domaća šušenica, domaći dimljeni vrat, domaća kobasica, punjena vešalica i pljeskavica. Ja vam želim da poslujete još dugo na ovaj način i da se ova priča širi dalje, jer to zaslužuje. Hvala, hvala.
Po povratku u vilu Bogdanović nastavili smo druženje sa našim domaćinima prijatnim razgovorom o temama poslovanja u seoskom turizmu. Na početku smo ih zamolili da se prisete dana kad su ulazili u vode seoskog turizma. Pa znate kako, period koji datira 2007. 8. 9. i kad smo mi, jer mi smo 2010. prvog gosta 13. marta primili. I to je bio Bugarin. Lomljenju privatizacije, ostanka bez posla, nesigurnosti, još se ne stiže do penzije, onda smo računali da nam je najbolje da krenemo ovim putem da bi jednostavno preživjeli, da bi živjeli. Međutim, to se tako lepo razvilo da mi sad, da ne kažemo, da uživamo. Radimo, ali i uživamo. Stanislava, kao savjet drugim domaćicama, da li mogu u svemu ovome da se ostvare, da se pronađu? Pa samo ako žele. Samo ako žele. Svaka može. Da li se u seoskom turizmu još nešto važnije od zarade može dobiti? Yes. Ti kontakti sa gostima? Tako je. Kad mi se jave gosti, meni je puno srce stalno da čuju kako smo. Dođu više puta, jedni isti gosti dolaze. Kad dođu, mi smo kao porodica. I kad odlaze, pozdravljamo se kao da smo rod. To je nešto najvrednije. Jeste, jeste, jeste. Kažite nam još koje su perspektive daljeg razvoja. Šta vi priželjkujete u budućnosti? Pa to je sad stvar želje, a tu smo mi najmanja karika. Jer mi smo jedni u tom nizu. Ali ako država ne ulaže u infrastrukturu, u ono sve što prati razvoj turizma, i ako nemaju strategiju, onda mi kao malo seosko domaćinstvo nismo neki faktor. Recite mi iskreno, za kraj, da li ste se zbog seoskog turizma ikada pokajali? Ne. Ne, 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 ne. I preporuka svima je? Ko može i moraju biti uporni. Treba da žele to da rade i rezultati će doći. I za kraj nešto zbog čega se gosti stalno vraćaju u vilu Bogdanović. Stanislavina trpeza. Zamolili smo je da nam predstavi šta je sve iznela. Ovo je čorbica od livatskog zelja. A imate domaći sir i sušenice. To je iz ovog kraja poznato ovde. Sušenice prave, ne prave šunke kao drugde. Pršute, tako da. Onda sam pravila sarmicu u vinovom listu. Imate gulaš od divlje svinje. Proja, gibanica, kiselo mleko i kolač. To sam na brzinu, pošto nisam znala imate turšije, kupus kiseli, paprika, karfiol, paradaj zeleni, sve. I poslastica. Da, na kraj obavezno ja gostima dajem dezert, posle ručka obavezno. Beograđani ne znaju nešto oko kiselog mleka. Negde može i da se okrene na opačke. A to da li će uspeti, nešto govori i o kvalitetu. Da probamo, je može ovo? Ako kamera može da snimi? I ostalo. Ostalo. Jel mogu da probam? Izvolite, izvolite, može. Da li da uzmem nož ili može kašikom? Probajte kašikom. Stvarno je fenomenalno. Mogu li malo i čorbica od zelja? Samo izvolite, izvolite, može. To je livatsko zelje. Livatsko zelje, to je ovdje u našoj livadi raste. Kako bere? Rade u bere, Stanislava sprema i tako. Ovde nema H od hemije. Ma ništa. Hemije nema. Hemija nikakva, ništa se ne prska, sve je zdravo. Da probamo malo i ovu sušenicu. To se isto ovde pravi. Da, to je specijalitet ovog kraja, sušenice. Mi nemamo, ali nabavljamo od provjerenih proizvođača. Domaćin dobar što radi. Od domaćih. Odličnog je ukusa. Jeste. A sir? Sir je kravlji, ali dobar. Punomasni? Punomasni. Ovde se kajmak ne skuplja, tako da mleko i sir odlično. Stanislava, kad sve ovo probamo, sledi jedna šetnja do Midžara. Probat ćete. Domaćini, da nazdravimo. Ajde, živjeli. Da, pošto domaćin ne pije, nemojmo zameriti. Tamam posla. Znam da imate i prvoklasnu šljivovicu. I da vam poželim da nastavite da se na ovaj način, iskreno i sa ljubavlju, bavite gostoprimstvom budućih gostiju. Pa dok budemo radili, bit će tako. Kad vidimo da ne možemo, mi ćemo prestati. Inače, neće biti improvizacija, neće biti
nakaradno ništa nije. Dok se radi, radi se. Dragi Bogdanovići, Stanislava i Rade, na kraju druženja želim da vam kažem da smo danas imali čast i privilegiju da budemo vaši gosti i doživimo iskustvo gostoljublja koje bi moglo da posluži kao obrazac, odnosno mera za sva seoska turistička domaćinstva širom Srbije. Hvala vam što postojite takvi kakvi jeste i što dajete putokaz mlađima na koji način selo i seoski turizam može da opstane i da se razvije. Hvala. Hvala vam. Do narednog susreta, svako dobro. Hvala. Hvala. Prijatno.